Pričaju dva drugara. Prvi kaže, kakva nas nesreća poterala, pa nas napade ovaj virus. A ovaj mu drugi odgovara, ćuti, u svakoj nesreću ima sreće. Ovaj virus je kineski, zamisli da je original. Odoh ja jutros kod zubara, kada ono puna čekaonica. Samo sam rekao, buongiorno. Oni svi na vrata, jedan preko drugog. Ja završim na brzaka i odo kući. Pa i nije tako loše biti u izolaciji. Uvek nađeš nešto zanimljivo da radiš. Samo mi nije jasno kako u jednom kilogramu pirinča ima 2921 zrno, a u drugom 2922. Kaže drugar Perici. Taman sam se ponadao da ćemo imati produženi raspust, kad se ovi setiše online nastave. Perica mu odgovara. Pa šta fali, nije ni to toliko loše. Sad barem mogu učiteljicu da isključim preko daljinskog. Razgovaraju muž i žena u izolaciji. Ženo, moram da ti priznam nešto. Nešto ozbiljno. Imam ljubavnicu, prevario sam te. Žena, preseče me, ja pomislila imaš koronu. Zaustavlja policajac vozača i kaže, osjećam da bazite na alkohol. Vozač je na to, to je što ne držite 2 metra razmaka. Ne znam da li ste čuli, jedini oboleli Piroćanac od koronavirusa izbačen je iz kliničko-bolničkog centra Niš jer je isključivo respiratore kada je bila skupa struja.